Dame i gospodo, narodni poslanici, evo vidim zadovoljstvo na licima narodnih poslanika Srpske napredne stranke kada možemo da usvajamo ove amandmane koji su prihvaćeni. Poštovana gospođa Bogosavljević Bošković, uvažena predsednice Narodne skupštine i naročito uvažene gošće iz ministarstva i poštovani gosti iz ministarstva, amandman na član 59 i 52 je jedan od četiri prihvaćena amandmana na ovaj predlog zakona koji smo, poštovana predsednice Narodne skupštine, zajednički podneli narodni poslanik Zoran Živković i ja i nadam se da je ovo obrazlaganje ovog amandmana sada u skladu sa onim što je vaša procena da je držanje poslovnika. Ja sada očekujem, na primer, poštovana predsednice, da budući da je ministarka saopštila da prihvata amandman iz razloga koji su navedeni u našem obrazloženju, da se javi i gospodin Martinović i gospođa Mrdaković i gospodin Babić da kažu bravo, a ne da se jave za reč, da dobiju pravo na reč, da kažu prihvatamo izazov, a onda da ne kažu to zbog čega su se javili za reč. Pa hajde, poštovana gospodo, da se držimo date reči. I kada kažemo prihvatamo izazov, hoćemo to da kažemo to što je primereno da se kaže. A ne da pričamo ponovo suprotno onome što je rečeno da će da se kaže. Ja se naravno zahvaljujem na podsjećanju, poštovana predsednice, da je zaključno sa ovom sednicom i istraživanjem javnog mnjenja Nova stranka na 8,18% podrške u biračkom telu ukoliko bi samostalno nastupila na izborima, bilo oni vanredni, u stvari moraju sada da budu vanredni. Hvala poslaniče, ušli smo i u EPP deo. Je li da završim? A skupe su sekunde na radio televiziji Srbije. Znači 8,18%. Odlično.